Dobar dan, dragi prijatelji. U videu ćemo objasniti koje su osnovne karakteristike ere Vodolije i koje su njene pozitivne strane. Međutim, to ćemo pokazati na negativnom primeru koji se sada nudi čovečanstvu i to kroz Ujedinjene nacije, na neki način. Vidjet ćete kako. Mi živimo u svetu gde svaka pojava može biti objašnjena kao pozitivna ili negativna, ako tako hoćete da ih karakterišemo, dakle kao yin ili yang, kao što to kažu Kinezi. Te iako se nekada radi o tipološki istom, na semantičkom nivou se to pojavljuje kao drugačije, čak i kao direktno suprotno. Da li mi uopšte živimo u eri Vodolije? Da li može da se govori o eri Vodolije? I da li pomeranje precesionog boda prolećne ravnodnevnice može značajno da utiče na promenu svesti čovečanstva? O tome sam govorila u video predavanju koje se nalazi na webu simboličkog mišljenja i zove se Vreme veliki ciklusi. U tom predavanju sam ukratko pokazala da je moguće da promena boda precesije utiče na, kao i neke druge astrološke ili astronomske pojave, da one mogu da utiču na promenu svesti čoveka. Mi bez sumnje živimo u vremenu istorijskog prevrata koji je počeo 2020. godine i koji će se verovatno završiti 2025. do 2026. godine. Ovde sada uopšte ne ulazim u to da se sve ovo priprema još od početka 20. veka. To ostavljam po strani. U periodu od 2020. do 2023. je Saturn u Vodoliji i on priprema prostor za Plutona koji ulazi u Vodoliju u 2023. na kratko, pa 2024. definitivno. Znači, mi i ovde na nivou malih tranzita vidimo da spominjemo Vodoliju, je li tako? Manji tranziti, to je tranzit Saturna, pa čak i tranzit Plutona koji će biti kroz znak Vodolije. To su manji tranziti u odnosu na pomeranje precesionog boda koji izaziva promenu ere i koji se dešava jednom za 2100 i nešto godina. Dakle, nije moguće sada ne spominjati Vodoliju, bilo da govorimo o eri Vodolije ili govorimo o nekom periodu u kome se manifestuje ponovo taj arhetip Vodolije, što je bilo i u prethodnom veku. O negativnoj strani Vodolije sam govorila u videu Tehnokratija. Ja vam ga veoma preporučujem, kao i video Plutokratija. Jer i ovo što sada govorim se na neki način nadovezuje na ova dva prethodna videa. Dakle, naša tema je Vodolija. Vladar Vodolije u astrologiji je planeta Uran. Oba su arhetipi razvoja kolektivne svesti. Vodolija predstavlja bratstvo, jedinstvo i jednakost. Prepoznajete tu, naravno, parole Francuske revolucije, koja je u celini naravno bila uranovska, a prepoznajete i komunističke parole. Kako se Francuska revolucija završila i u šta su se pretvorile ideje komunizma, koje su teoretski bile vrlo privlačne, neću ovde komentarisati. Važno je primetiti da je već u prošlom veku, molim vas, došlo do značajne manifestacije duha Vodolije, kao principa ujedinjavanja, jednakosti i spajanja masa ili nekih velikih grupa ljudi oko jedne ideje. Na istoku je u prošlom veku to bilo kroz državne sisteme koji su bili komunistički, eventualno i oni koji su bili socijalistički, a na zapadu se to događalo kroz korporacije. Znači, to je u suštini ista stvar, samo se malo drugačije manifestovalo. Mnogi će naravno odmah sada reći ha, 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 ali na zapadu se živelo mnogo bolje nego što se živelo u Sovjetskom savezu. Pa uglavnom jeste,
ali mnogo toga se ne zna o tome šta se dešavalo, šta su sve radile velike korporacije u Americi, posebno farmaceutske, kao i one koje investiraju u promenu klime ili se bave korišćenjem zemljinih resursa. Znači, mnogo toga se ne zna. Ali šta su sve radili pokazuje se vrlo jasno sada kada se šire sa tog američkog kontinenta na ceo svet. Dalje, Istok je prvi završio svoj prilično neuspeli pokušaj da integriše energiju vodolije. I sada se već polako transformiše u nešto drugo. Kad to kažem, mislim pre svega na Kinu i na bivši Sovjetski savez, odnosno na Rusiju. Znači, on tu je transformacija u toku. Dok na zapadu, u stvari, tek sada predstoji da prođe kroz proces u kome će se pokazati da je integracija ere vodorije, energije vodorije bila neuspešna. Znači, pokazat će se tek tada da su oni tu integraciju vršili kroz formu korporacija i tek predstoji transformacija tog korporativnog stanja svesti ili mentaliteta, ako hoćete. Inače, korporativni sistem je u stvari privatni kapitalistički sistem. Za Ameriku će apsolutno biti ključna 2022. i 2023. godina, kada će ta zemlja imati povratak Plutona. Kao što znate, Amerika je jedna od malo zemalja čiji horoskop tačno znamo. I odmah nakon toga što Pluton napravi konjukciju sa Plutonom u američkom horoskopu, Pluton posle ulazi u znak Vodolije i onda se menja ceo svet. Znači, to će biti proces. Ideja takozvanog globalizma je u suštini ideologija koja odgovara ideji Vodolije, eri Vodolije ili ideji Vodolije, ako hoćete. To nije ništa ekstra pogrešno, jer u suštini za eru Vodolije mi naravno moramo da znamo da za nju važi ujedinjenje svih zemalja, da znači da su svi ljudi na neki način slični i povezani. Ali radi se ovde da taj globalizam je u stvari jedan pojam koji je sada stvoren i upotrebljen, jedan termin koji nikako ne znači slobodno povezivanje, o čemu govori era Vodolije, već znači novi oblik kolonizacije. Znači, to je u stvari potpuno stari način starih kolonizatora, koji se sada zove drugačije, što je u stvari čak i vrlo prijatno čuti, jel te, jer mi se svesno ili nesvesno pripremamo za nešto tako. Ja pretpostavljam da će sa transformacijom ili propasti Amerike, narednih godina, propasti i ideja globalizma, jer globalisti u stvari koriste američku vojsku, američku veličinu, njenu moć da bi širili to svoje takozvano bratstvo, da bude malo ironična. Znači, u suštini, kada ta zemlja doživi transformaciju koju će morati da doživi, praktično ne mogu da opstanu ni ostali centri moći koji su se ujedinili oko ideje o globalizma. Mnogi će dalje takođe reći, ali šta fali globalizmu kad nas lepo ujedinjuje? Znači, mnogo ima sumnjičavih i danas i dalje, pa ja ću vam sada u ovom videu objasniti šta fali sa tim idejama. Pri toga želim da kažem da je era Vodolije, ako dozvolimo sebi o tome da govorimo, a ima mnogo osnova, da je usmerena na znanje, a ne na sticanje materijalnog bogatstva. Što apsolutno prestaje da bude bitno u eri Vodolije. I da era zaista, Vodolije zaista govori o jednakosti. Znači, nemoguće je održati robovlasnički sistem koji imamo već više hiljada godina u raznim delovima sveta. Takođe, era Vodolije nije nereligiozna, već Boga razume kroz zakone univerzuma i govori, pošto govori o tim zakonima, onda u stvari govori o energiji i govori o svesti, manje govori o Bogu ili manje govori druge neke termine, manje koristi. Ova era teoretski podrazumeva povezanost čoveka i Boga, ili svemira ako hoćete, pomoću svemirske inteligencije.
a ta će se veza postepeno tokom razvoja čovečanstva narednih hiljadu i nekoliko godina, ta će veza biti sve življa i sve kreativnija. Pošto se oslanja na zakone, onda će to biti era u kojoj će važnu ulogu igrati fakta i naučna fakta. Znači, ne može, tu nema mnogo prostora da se izmišlja u budućnosti i da se fantazira. Znate, ah, bit će bolje. Uvijek će se znati kad će biti bolje, a kad neće biti bolje, jer će ljudi otkriti zakone svemira. Gledajte dalje. I kad bolje razmislite, sve što se danas servira u lažnim medijima, koriste se u stvari modusi koji su tipični za vodoliju. Naime, lekari i naučnici tvrde da je neophodno boc-boc i sve što se radi, radi se navodno za dobro svih, ali u stvari se radi na tome da se pomoću boc-boc prekine ta veza između čoveka i univerzuma. Znači, genetska modifikacija pomoću boc-boc ili na drugi način treba da zabrani da čovek ili njegov mozak ili možda i neki njegov drugi centar bude prijemnik za svemirske vibracije. Znam koliko nekome od vas ovo zvuči kao science fiction, ali ja verujem da je to glavni cilj. To je veoma, veoma važna stvar na kojoj se sada radi. Za njih važna. Mnogi naravno govore da se sada radi i na stvaranju jedne svetske vlade, koja će kontrolisati ceo svet i stvoriti jednog boga za sve, je li tako? Moram ovdje da kažem da tako nešto nije moguće stvoriti, ali moguće su utopistički pokušaj i velika destrukcija, to je moguće. Ali stvoriti to kao neko trajno stanje, to nije moguće. Nije moguće zato što uvek postoje dve strane sveta, yin i yang, koje se međusobno dopunjuju i uvek iz jedne rađa druga. Dakle, nikada nije moguća jedna svetska vlada. Drugo, neće biti nikakvih vlada. Jer ako na pravi način integrišemo sada u ovom periodu eru vodolije, ove karakteristike ere vodolije, znači tu energiju koja je u dispoziciji svima, onda ćemo vidjeti da je to era slobode, da nema vladara jer nema potrebe za njima. Dakle, ovo što sada vidimo je pokušaj da takozvani stari vladari i dalje vladaju samo u skladu sa terminologijom i pojmovima vodolije za koju smo mi u suštini kao čovečanstvo spremni na neki način, pa je to za nas i prijemčivo. Još samo nešto da objasnim, pa ću preći na ono o čemu sam govorila o toj agendi Ujedinjenih nacija. Znači, dalje se postavlja da li su oni sve ovo osmislili. Ne, nisu oni sve ovo osmislili, ovo ne može da se smisli. Već više od 100 godina čovečanstvo ide ka tome da stvori novi sistem u skladu sa duhom vremena i razvoja, ako hoćete, u skladu sa tim principima ere vodolije. Novi sistem će verovatno biti sličan onom koji je vladao u vreme neolita, molim vas, u velikom delu sveta. Dakle, bez kontrole vladara, s tim što će sada značajnu ulogu igrati dalje u budućnosti i moderna tehnologija. Jer u suštini vodolija spaja sve što je arhaično, i sve što je futurističko ili vizionarsko. To je otprilike osnova za stvaranje tog budućeg sistema. Nedavno sam oslušala intervju u kome je bila objašnjena ta agenda Ujedinjenih nacija koja treba da se sprovede od 2020. do 2030. godine i ta agenda je javna. Ko hoće da je nađe, verovatno će moći da je nađe, da je pročita i da je istumači. Ja koristim ovu agendu i ovaj intervju da objasnim vodoliju i njenu senku i u objašnjenjima se samo nadovezujem na ono što je u tom intervju bilo rečeno, ali što u stvari mi svi znamo zato što nam se sve ovo što ću sada spomenuti potura kroz medija i kroz školstvo i na razne druge načine već mnogo godina. Samo pre toga da kažem da ovdje govorimo o nečemu što može biti, znači nešto što može zaista era vodolije da donese, i govorimo o senci njenoj. Znači govorimo o tome kako to nešto što u suštini može da bude pozitivno i novo, može da ima svoju senku koja ga imitira. Dakle, želim samo da objasnim još šta je senka. To je vrlo značajan pojam u Jungovoj psihologiji koji označava nesvesnu stranu bića
bilo individualnog ili kolektivnog. Ovaj deo nesvesnog je vrlo blizu svesnog, to nije neki udaljeni sloj, to je vrlo blizu svesnog u suštini, i čak je kapija ka višim nivoima bića. Čak je kapija ka tom spoju sa kolektivnim nesvesnim, možemo tako reći. Igra svetla i senke je stalno prisutna u svetu i u životu pojedinaca, sada u ovom svetu u kojem mi živimo, i vrlo je značajna za duhovni rast. Znači, ona nama može da bude od koristi za naš duhovni rast. Svako svetlo ima svoju senku, odnosno tu svoju tamu. Tama nije samo negativna, ona je na prvom mestu nešto što je nepoznato, nešto što je skriveno i uvek izaziva stid. Znači, sa senkom svako ima moralni problem. To ne znači da je to moralni problem za svakoga, ali za njega jeste. I to važi na kolektivnom i na individualnom nivou. Niko se ne hvali svojom senkom, već se za nju stidi i ima sa njom moralni problem. Vrlo često vam preporučujem seminar Lepotica i zver, to je seminar o Saturnu, nalazi se na mom sajtu i izuzetno je značajan za analizu i shvatanje sopstvene senke, znači u individualnim horoskopima. Dalje, što je bitno u vezi senke znati? Važno je prihvatiti je. Sve što imamo trebamo prihvatiti i ne stideti se za to, iako je to vrlo bolan proces. Jer ako dugo ignorišemo svoju senku ili se pravimo da nije naša i time je projektujemo na druge, znači nisam ja problem, problem je taj drugi, onda se dogodi da senka osvoji biće i tada se mogu dešavati velika zla. Opet, to važi i na individualnom i na kolektivnom nivou. I baš to se dešava sada na svetskom nivou. Senka je toliko osvojila zapadnu civilizaciju, globaliste, stare kolonizatore, deep state, možete da im govorite kako hoćete. I pošto oni sada sebi ne mogu da priznaju da su isti ili još gori od tog istoka ili tog komunizma koji su toliko napadali, znači da su gori od svojih neprijatelja, oni su spremni da uđu u rat ubijajući svoje neprijatelje, da bi tako u stvari ubili sobstveno zlo, svoj mrak ili ono zašto se sami stide. Obratite pažnju da je senka isto što i svetlo, samo u obrnutoj formi. Zato kada pokušava da osvoji svetlo, radi to isto što čini i svetlo. Samo na svoj pervertiran način. To vam je kao kada sluga imitira gospodara, koga mrzi, ali i voli u isto vreme. To je taj proces. A sada ćemo vidjeti manifestaciju senke na osnovu agende Ujedinjenih nacija. Vidjet ćete da su u agendi sve prisutna dva pojma. Novac i kontrola robova. Zašto su se specijalizovali kolonizatori tokom prethodnih milenijuma ili vekova, ne samo vekova? Mada se ni novac ni kontrola robova nigde eksplicitno ne pojavljuju. I baš je to, naravno, važno, pojavljuju se pojmovi koji su karakteristični za eru vodoliju, ali iza toga sakrivena je stari njihov sistem, je li tako? A baš naravno to u toj eri vodolije, ako i kada do nje stignemo, uopšte nije bitno. Znači, nema kontrole robova i nema nikakvog novca. Dobro, ali idemo redom. Znači, što je u toj agendi? Kraj siromaštva. Znači, zamislite, sad se nudi ljudima kraj siromaštva. Fantastično zvuči, zar ne? Mi svi treba da budemo jednaki, zašto ne bismo bili svi jednaki? Odnosno, u eri vodolije nećemo baš svi biti jednaki, moramo to malo bolje da definišemo, već će svako imati prema svojim potrebama koje će regulisati u skladu sa potrebama kolektiva. Znači, mi ne možemo nikad budemo jednaki jer mi nemamo iste potrebe, ali u nekom potencijalnom tom ljudskom sistemu neko ima možda više, neko ima manje, ali to je u skladu sa potrebama koje ima i kolektiv. Znači, kolektiv nije narušen time što možda ima nekih razlika među pojedincima. Ali šta ovo znači za sadašnje globaliste?
Za njih kraj siromaštva znači da će uvesti genetski modifikovanu hranu, potencijalno, kao jedini način ishrane, jer samo tako mogu da kontrolišu proizvodnju semena i ishranu ljudi. Dakle, svi bi kupovali od njih, seme ne može da se razmnožava, je li tako? Oni bi kontrolisali hranu, za to bi ucenjivali, zgrtali bi ogroman novac, kao i uvek. Tu ima mnogo drugih detalja koje izostavljam, ovde sad idem ukratko. Dalje, klimatske promene. Ovo je vrlo važan deo agende koji je povezan sa genetski modifikovanom hranom i kontrolom semena. Klimatske promene znače da u stvari mi sad imamo nekakve klimatske promene, je li tako? I sad one uništavaju prirodu, a u stvari ovi globalisti uništavaju prirodu da ne bi moglo da se sadi, znači puštaju kiše koje suše zemlju. I oni ujedno govore neprekidno o tome da je strašna neka emisija gasova u vazduhu, što jeste, ali ta emisija ne može da uništi prirodu, niti da menja klimu. I sada će oni da kontrolišu i naplaćivaće dozvole za emisiju tih određenih gasova u vazduh. Znači, zamislite, oni sad pod ovim neće misliti da treba da se prestane sa suludom proizvodnjom ili sa lošim načinom proizvodnje, već će uzimati novac za to koliko se nečega ispušta u vazduh i tako kontrolisati proizvodnju svakoga. I a mnogo bi bilo bolje da se manje proizvodi, da idemo ka tom nepotrošačkom društvu i slično. Inače, deo ove agende koji se tiče klimatskih promena sve više dobija na značaju sada. Sada ovaj video snimam u junu 2021. godine i već smo videli razarajuća tornada u Evropi, koje su nezapamćena, naravno, za ovo područje. I time se ne samo širi novi oblik straha, time se uništava priroda i čovek, time se ucenjuju predsednici i premijeri država i tako dalje. Znači, ova igra sa klimom ima mnogo, mnogo svojih aspekata. Dalje oni govore o zdravom životu, kao sad treba da bude zdrav život. Super zvuči, ili tako i to? Jer svestan čovek ne uništava svoje zdravlje i svakako treba podsticati taj zdravi život. Ali iza toga se u stvari krije promena DNK čoveka. I ta promena može biti u redu. Ako neko ima neke nasledne bolesti, na primjer, pa zašto da ne promeni svoj DNK ako želi i može da ga promeni, ako mu to nauka omogućava. Međutim, za globaliste i perverzne propale vladare, ovo znači da će oni da dizajniraju ljude. Je tako? Inače je eugenika sve prisutna ovih godina i to ne samo sada, nego još od 2010. ili nešto ranije. Dalje ova agenda govori o obrazovanju i celoživotnom učenju. Fantastično. Znači, šta drugo može bolje čovek da radi nego da uči celog života? Međutim, u njihovom sistemu ovo može da znači samo jednu stvar, a to je da će svi imati tačno šta treba da uče. To su one crvene knjižice iz vreme Mao Tse-tunga, kojima se mahalo, je li tako, i kojima su se ispirali mozgovi. Dakle, ovo znači potpuna propagandna i pokornost, a ne učenje. Dalje, govori se o izjednačavanju polova. Odlično. Vodolije je znak emancipacije. I naravno, nema razlike između muškarca i žene. Ženski princip će se sve više ceniti u skladu sa razvojem svesti. I možda u nekim delovima sveta i sada potrebno da se radi na izjednačavanju polova u nekom smislu, kako to tim ljudima odgovara. Ali iz ovoga je stvari skrivena kontrola rađanja. Znači, tražit će se dozvola da bi neko imao decu, a u suštini, u ovom tehnokratskom sistemu koji stvaraju globalisti, o kome sam govorila u videu tehnokratija, deca uopšte nisu potrebna. Iako ih bude, ne bi trebali da pripadaju svojim roditeljima. Već sada su spremni zakoni u Srbiji, kao i u nekim zemljama Evropske unije, to čujem, to ne znam tačno u kojima sad ne bih mogla da nabrojim, ali čula sam o tome, da se sve vodi ka tome da deca pripadaju sistemu
I sistem kontroliše decu, ima direktan odnos sa sistemom, dok roditelji ne. Či roditelj nema pravo da zna šta radi njegovo dete kod lekara ako dete ima 15 godina, recimo. Tako neki zakoni već postoje, je li tako? Pod ovu tačku agende se može podvući svaka moguća iživljavanja nad decom, znate, što je izuzetno, izuzetno opasno i što se već, nažalost, dešava. I jako je važno da to znamo i da to sprečavamo. Dalje oni govore o obezbeđivanju pitne vode svima. Zašto da ne? To je vrlo zanimljivo da svi imaju pitnu vodu. Međutim, to ne mora da tako bude, ajde svi da imaju pitnu vodu, ajde da radimo da svi imaju pitnu vodu. Jer mnogi imaju pitnu vodu, zašto mi smo se njima bavili? Znači, oni žele da privatizuju sve izvore sveta, a ne da voda bude svima dostupna. Negde je voda već dostupna. Nema potrebe da se sad, da globalisti privatizuju vodu da bi ljudima bila dostupna. Tamo gde ima vode, neka bude voda, je li tako? Zar ne bi bilo dovoljno samo da se pobrinemo za one koji nemaju izvore, koji nemaju vodu? Dalje oni govore o propagaciji ekološke energije i jeftine energije, na primer. Pazite, u pervertiranom svetu ovo može da znači samo korišćenje energije koja je opasna za ljude i prirodu i koja je skupa. Ništa drugo ne može da znači, kad znamo da je sve obrnuto. A zar ne bi bilo najjednostavnije da se koristi slobodna energija, koja je prirodna, koja je svima dostupna i na čemu je radio Nikola Tesla, a što je od ljudi sakriveno? Dalje oni govore o ekonomskom rastu i punoj zaposlenosti, molim vas, što bi današnjem čoveku moglo da zvuči vrlo privlačno. Međutim, postavlja se pitanje zašto stalno nekakav rast? Šta će nam rast? Mislim, zašto je potreban rast ekonomije? Zar nije bolje da svi imamo stalno ono što nam treba? Dalje, molim vas, puna zaposlenost, to je grozna ideja, grozna ideja, pomalo komunistička ideja. Zaposlenost nije potrebna u suštini. U eri Vodolje zaposlenost uopšte nije potrebna. Ta era Vodolje, ako ikada čovečanstvo do nje dođe, podrazumeva to da tamo u toj zajednici doprinosi svako koliko želi i koliko može. Na osnovu toga koliko to zajednica traži i na osnovu toga koliko on može da doprinese. Znači, zaposlenost je nešto što je apsolutno nepotrebno. Nekada ćemo možda pričati o tome zašto je to tako i o tim drugim principima Vodolije. Dalje, oni govore o stabilnoj infrastrukturi, molim vas, tako omiljena fraza. Pa dobro, zašto da ne bude stabilna infrastruktura? Ali u njihovom sistemu to znači da će se plaćati sve putarine i sve što su sagradili i sve što je njihovo. Opet samo novac, je li tako? Era Vodolije podrazumeva da je sve besplatno. Što su, molim vas, bez obzira kako, mnoge socijalističke zemlje u suštini i dosahle, kako u prošlom veku, tako i u sadašnjem ovom veku. Eto vidite, recimo, kako je, na primjer, Kanada uređena ili kako je bila Jugoslavija nekada. Dalje, bezbedni gradovi o kojima oni govore. Sad je opsednuto s bezbednim gradovima i nekakvim smart gradovima. Mnogima je naravno ovo smešno šta znači bezbedni gradovi kad kažemo, jer su im gradovi i sada bezbedni, posebno u zemljama bivšeg socijalizma, recimo, su gradovi bezbedni. Međutim, ovo u stvari znači totalnu kontrolu i odvajanje bogatih i siromašnih, što je u stvari nešto kao što su bili nekada feudalni zamkovi. Obratite pažnju. Zašto je ta podela na te bogate i siromašne u bezbednim gradovima neophodna na takav način? Pa zato što su ti feudalci koji su pravili te zamkove isti ti koji prave i sada ovaj novi sistem. Toliko su oni razvijeni, razumete? I to onda naravno znači da samo bogati imaju imovinu, drugi nemaju imovinu, sve pripada bogatima, ovi drugi mogu da se sele, a mogu i da sede tu na imanju u kućama koje pripadaju bogatima i da rade šta im bogati kažu. Potpuno isti feudalni sistem. Arhetip Vodolije će doneti, molim vas, neku vrstu socijalizma u kojoj uopšte neće biti potrebna individualna imovina, iako neće biti zabranjena. Znate, znam da to mnogima zvuči čudno, ali to je u suštini o tome. Dalje, korišćenje okeana i mora. Pošto su otkrili kako da koriste resurse koji su u okeanima i morima, onda žele da naravno na i njima imaju monopol i to je to u stvari korišćenje okeana i mora. Nemojte misliti da se iza ovoga krije čišćenje.
A trebalo bi da bude to. Znači, trebalo bi da postoji posebna, kako da kažem, posebna tačka u nekom, u nekoj ideji koju bismo mogli da stvorimo mi svi kao čovečanstvo, tako? Da prvo što treba da uradimo na svetu, to je da očistimo otpad koji su stvorili surovi kapitalisti svojom suludom proizvodnjom, jer u okeanima i u morima su tone i tone otpada koje kažu da su već veličine država, uskoro će to biti kontinenti otpada. I kako ćemo u stvari znati da nastupa era vodolije? Pa tako što u okeanima i u drugim vodama više neće biti plastičnih flaša i drugog otpada. Kada to bude, onda ćete znati da smo već mnogo blizu, da stvorimo to neko društvo koje ima idealno društveno uređenje. Mislim, u nekom smislu idealno, naravno, nikad nije idealno. Pa uzmite, molim vas, samo u obzir to da danas se proizvode masovno kompjuteri, automobili, električni uređaj za domaćinstvo, za sve, i oni traju samo 2 godine. I onda se bacaju, bilo se bacaju na zemlju ili se bacaju u vodu. Zašto? Da bi kapitalisti zarađivali. Vi znate da su naši roditelji tokom života imali 2 frižidera, nikad im nije trebalo više. Znači, mislim, strašno je šta se radi i strašno je šta se na drugu stranu priča. Dalje oni govore o inkluzivnom društvu koje omogućava svim građanima pristup pravosuđu. To je takođe bilo objašnjeno dobro u tom intervju koji ovde spominjem. Pošto je ovo i sada moguće u mnogim zemljama pristup pravosuđu, onda se postavlja pitanje pa šta se onda iza toga krije. Baš se taj zapadni svet hvali time da je pravosuđe dostupno svima, je li tako? Pa u Srbiji je, na primjer, usvojen zakon ove godine da samo bogati, da će samo bogati moći da se sude protiv bogatih, jer siromašni neće imati para da plate takse. Znači, neće moći ni da se sudi. To je u stvari u tom pervertiranom svetu, to da će imati prisustvo pravosuđu. Znači, neće više nikada imati prisustvo, jer neće moći da plate po njihovom planu, je li tako? U suštini u Americi isto mogu samo da se sude oni koji su izuzetno bogati, kao i mnogim drugim razvijenim zemljama, je li tako? Dakle, senka će imitirati istinski ljudski zakone i terati ljude da prihvate zakone, što je već u toku, je tako, u Srbiji obila to, teraće ljude da ozakone, da ljudi ne žele ništa da imaju, da žele ništa da ne znaju, da žele da im ispire neko mozak, zakonom će potvrditi da oni žele da budu genetski modifikovani, zakonom će potvrditi da oni žele da im se oduzmu deca, da im se prodaje voda i vazduh i onda će naravno oni biti potpuno srećni i zadovoljni u tom globalističkom sistemu. Dobro, ovi sad, naravno to je bila duboka ironija, ovi sada govori o globalnom partnerstvu. No globalno partnerstvo znači samo jednu stvar, a to je novi oblik kolonizacije. Naravno, mnogi naivni će reći divno, to znači ujedinjavanje velikih i malih, ne znam već čega, regiona. Ne, to ne znači ništa drugo osim kolonizacije i ukidanje nacionalnih država. I molim vas, sa tim ne treba žuriti. Mnogi su čuli da će biti u suštini u eri vodolije spontanog povezivanja praktično bez granica. To je sigurna neka daleka naša budućnost. Ali ne treba žuriti sa ukidanjem nacionalnih granica. Nek prvo oni ukinu svoje, ti globalisti. Pa neka onda pričaju drugome da treba da ukida granice, znate. I to stvaranje novih regiona, ne treba nikako žuriti. Kada dođe vreme za to, to će se stvoriti. I nikad ne treba koristiti termin Zapadni Balkan. I Srbija nije na zapadu, Srbija je u sredini Balkana, a Zapadni Balkan je njihov termin. Znate, nikako ga nikada ne treba upotrebljavati. Kad bude vreme došlo, tada će granice postepeno prestati da daju značaja i mi ćemo živjeti drugačije. Još mi nismo došli do toga, molim vas. Dalje oni govore o zaštiti ekosistema. Odlično, savršeno. To je vrh odgovornosti koji donosi era vodolije. Ali šta ovo znači za globaliste? U tom intervju sam saznala da znači da samo globalisti, to jest kolonizatori, mogu da koriste, na primjer, šume i prirodne resurse. Ako jedna zemlja ima šume, te šume ne može da koristi, jer će globalisti da ih koriste i
Ako ta država ili narod želi da je koristi, mora traži dozvolu, da plati za to i tako dalje. Mnogi će reći, ali oni žele da zaštite šume koje sada svi seku tako besomučno. Ne, oni ne žele nikakve šume da zaštite, oni žele samo da zarade novac. Pamtite, radi se o robovlasničkom starom sistemu. Volja naroda u takvom sistemu je isključena. I to je taj problem njihov, zašto su se oni sada uskopistili, brzo donose sve ove zakone. Oni prosto moraju da uvedu totalnu i apsolutnu kontrolu nad svim što postoji, jer njihovo vreme zaista prolazi i narod, masa, jel tako, preuzima vođstvo. Potrebe kolektiva posebno nadvladavaju potrebe bogatih pojedinaca. Ja ovde neću dalje da nabrajam šta je još u toj agendi ili šta mogu još da izmišljam na osnovu medija. To i vi sve sami znate. Nadam se da ste shvatili opasnu igru svetla i senke, kao i to da senka aktivno trudi da osvoji svetlo, da se trudi, je li tako? Međutim, rekli smo, senka nikada ne može da vlada, iako zavlada, onda nastaje kraj života. Naprimjer, ako to pokažemo na primjeru čoveka, kada čoveka nadvlada senka, onda on više nije svesno biće i ne može svesno da kontroliše svoje ponašanje i onda ga zatvore u ludnici. Znači, u ludnici su ljudi koji su izgubili kontrolu nad sobom, prestali su da budu svesni. Vladalo ih je nesvesno. I naravno, sada ovo što nudi ta zapadna civilizacija u toj formi tih globalista i jeste jedna vrsta ludnice koja lažima i svim ostalim sredstvima, sada već i militarnim napadima, pokušava da prikrije svoju senku i sebe. Znači, da sakrije ono sa čim ima moralni problem. I naravno šta radi, pokušava da osvoji ono što ne može imati, a to je ceo svet. Ono što era Vodolije donosi, a što znaju mnogi i svakako znaju i vladajući politički krugovi, koji se suprotstavljaju globalističkoj agendi, jeste da u budućnosti svi moraju da imaju sve što im treba u skladu sa njihovim potrebama. Znam da ovo mnogima zvuči potpuno nemoguće, ali to je moguće, o tome se zna i mnogi vrlo važni faktori u današnjoj politici u svetu to znaju. Znači, porobljavanje, robovlasništvo, kapitalizam, takozvana demokratija, to sve odlazi u prošlost, kao što sam već i pričala u nekim videima. I dalje opet će se mnogi zapitati, ali ako ovo sve bude na internetu, ako sve bude na internetu i sve bude regulisano satelitima, modernom tehnologijom, kako onda da to niko neće da kontroliše? To nije baš tako da neće biti kontrole, kontrola će biti od strane kolektiva i pojedinca samog. Svi će imati mogućnost da kontrolišu i to zbog kolektivnih interesa. Naravno, prvo što vam sada kod ovo govorim pada na pamet jeste bivši komunizam ili sadašnja Kina. Uzimamo sadašnja Kina koja je uvijek imala isto uređenje od Konfučija do danas, u suštini to oko njih nije mnogo različito. Gde je kolektiv uređen tako da postoji kontrola, da bi svi mogli da budu jednaki i da bi svi imali ista prava za korišćenje opštih dobara. Ja naravno nisam toliki fanatik da mislim da je ovaj sistem koji danas u Kini postoji dobar, ni slučajno, niti ga treba aplikovati na ceo svet, to nikako, ali nešto slično će biti i u drugim delovima sveta u skladu sa potrebama konkretnih kolektiva i u skladu sa tim na koji način se bude integrisao taj arhetip Vodolije. Sve ovo što sada vidimo i u Kini i u drugim delovima sveta su u stvari mešavine dvaju sistema, prošlog i budućeg, ali će vremenom doći do kristalizacije pod uslovom, naravno, da se potpuno ne uništimo. Nažalost, moram da kažem, da razlog za stvaranje tog sveopšteg bratstva i razvijanje svesnog odnosa prema našoj planeti i prema svima nama kao jednom kolektivu, može da nastane i nakon velikog razarajućeg rata ili nekog velikog uništenja. To se zna, jel tako, da ta svest u suštini može da se probudi samo ako dođe do tako neke velike katastrofe. Mislim da je mnogo bolje da to radimo na drugačiji način, a ne da nas samo katastrofa nauči da mislimo drugačije i da se spajamo. Znači, u suštini mi sada u svetu posmatramo dva procesa.
Jedan je destruktivan i može da uništi svet. Drugi proces je stvaranje tog novog sveta koji ide iznutra. Zvanična Amerika, NATO i mnogi koji ih podržavaju uništavaju čoveka i svet, ali koriste istu terminologiju i barataju istim pojmovima kao oni koji postepeno iznutra stvaraju taj novi svet. Odnosno, senka destruktivnih sila današnjeg sveta je u potpunosti preuzela pojmove koji pripadaju tom novom sistemu, ali u stvari oni rade sve suprotno, odnosno rade sve na stari način. Sve su izokrenuli, čak i ono što su pre radili tajno, sada rade javno praktično. Samo je terminologija zamenjena. Uzmite kao primer koliko se u zapadnoj politici priča o demokratiji, dajmo neki primer ovde, ali oni su sami u Timesu napisali kako su pokrili s ove svoje poslednje predsedničke izbore. Ili uzmite da je predsednik Amerike, sadašnji predsednik Biden, doneo 50 do 60 izvršnih odluka čim je stupio na svoju funkciju, ali niko nije pitao Narodni parlament da li oni to uopšte žele, pa da li je to demokratska zemlja onda. Uzmite dalje koliko vole da pričaju o ljudskim slobodama i ljudskim pravima, pritom mi živimo u vreme totalne cenzure koja se ravna inkviziciji, te su svi oni koji se suprotstavljaju ovoj zvaničnoj agendi sklonjeni sa društvenih mreža, ismejani ili čak likvidirani. Vrhunac te zabrane je sklanjanje američkog predsednika Trumpa sa društvenih mreža. Pa ne znam šta još treba da se desi da čovek shvati da je sve ovo isto što je bila i nekadašnja inkvizicija katoličke crkve, kao i neke druge inkvizicije ili nešto nalik na inkviziciju. Sada su vrlo važne povezivanja novih sila. Neophodno je stvaranje te nove jedne zone u svetu. Na našim balkanskim prostorima smo videli novu medijsku propagandu. Sada je novi bio talas mržnje, razvijanja mržnje u Bosni i Hercegovini. Globalistima je vrlo važno da se mrze pravoslavni muslimani, to je važan deo te njihove agende. Ne ove koje sam spominjala, nego uopšte te globalističke. Znači, treba da se mrze pravoslavni muslimani i to sprovode neprekidno kroz Bosnu i Hercegovinu. Zašto to rade, na primer? Pa zato što je logično da dođe do spajanja pravoslavnih i muslimana u budućnosti, možda ne mnogo dalekoj budućnosti. Zašto? Pa zato što su ti narodi teritorijalno povezani i etnički su slični, na primer. Ali o svemu tome ćemo pričati nekom drugom prilikom. I na kraju želim da kažem da će mi mnogi reći: dokaži da je to tako kao što si pričala. Nemaš dokaza, Tanja. Vidite, to je ta glavna igra koja se igra u današnjem svetu. Neko pravi veliko zlo, krije se iza tog zla, i kad drugi uperi prstom na njega i kaže: ti lažeš ili ti radiš to i to, ovaj kaže: dokaži. To je tipična igra senke i svetla. Onda ovaj koji je na toj svetloj strani traži argumente. Senka uvek izvrće istinu, ona uvek izvrće istinu i praktično dokaza nema, iako je sve svima vidljivo. Ja neću nikome ništa ovde da dokazujem, ja vidim šta se dešava i svi drugi će videti ako požele da vide. Nije potrebno da se nešto dokazuje. Kad svi progledaju, senka će nestati. I to je sve za sada ove što sam htela da vam ispričam. Ako želite da vidite kako da se progleda, kako da se ta senka uspešno integriše, svakako pogledajte moj video koji se, video lekciju, odnosno predavanje koje se nalazi na sajtu simboličkog mišljenja i zove se Duhovna obnova. To je moja piramida na slici. To je u sekciji Simposion. U sekciji Simposion se nalaze tri predavanja, poslednje je ovo Vreme, veliki ciklusi koje sam vam već preporučila. Na webu se nalazi i prva lekcija iz ciklusa Moj način, to su astrološke analize horoskopa na primerima. Ovo je vrlo kratko, gde sam demonstrirala kako ja radim, ali bit će i drugih video lekcija u toj sekciji. Znači, primeri horoskopa i analize horoskopa.
uvek na konkretnu temu, sad ću verovatno više raditi mesečeve čvorove. Inače, na sajtu je puno materijala, pogledajte šta je sve online u prodaji, to je sve u sekciji proizvodi. Možete naravno slobodno naručiti lične konsultacije ili audio snimke svojih nekih astroloških analiza, vidjet ćete na sajtu šta sve nudim. Mnogi linkovi će biti i ispod ovog videa na YouTube-u. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte, pošaljite dalje, prijavite se na moj kanal kao i uvek, hvala puno unapred. I ja vas pozdravljam i želim da vidite, a ne da dokazujete.